Wow, to je Coca-Cola. Napišite u komentarima da li volite kolu. Naši heroje obožavaju. Hej, zašto se ne otvara? Jao, s ovom flašom definitivno nešto nije u redu. Možda da probam ovako. Jao, ništa ne radi. O ne, ovi zvukovi mi se ne dopadaju. Sva kola mi se prosula pravo u lice. Da, znam da izgledam smešno, ali bar je flaša otvorena. Prelepo. Je li to čokolada? Ne, to je samo za mene. Ova kola je stvarno čokoladna. Ekstra. Wow, unutra su M&M's bombone. Super. Sad ću razbiti flašu da izvadim sve bombone. Bam! O, da, kako zabavno. Dok niko ne gleda, mogu probati nekoliko bombona. Niko neće ni primetiti. Quentin, to su moje bombone. Daj mi ih. Sad ću ti zalepiti usta da mi ne uzimaš bombone. Čak i etiketa ti je stiva. O, da. Quentin, baš si smešan. Spreman si čak i etikete da pojedeš? Priznajem, i ja sam gladna. Dobro je što imam svoju flašu. Sad ću je probati. Tako se smešno trese. Zašto ne mogu da je zagrizem? Znam, pomoći će mi ovaj čekić iz Minecrafta. U Minecraftu može čak i kamen da razbije, a ovo je samo flaša. Ovo su žele Coca-Cole. Cool. Wow, sad imam puno žele bombona. Sad ću ih probati. Prelepo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za nas sve. Baš ti hvala, Miley, ti si pravi prijatelj. To je nerealno. Wow, ovo je riba. Neko je imao sreće, a neko nije. Moja žele riba je tako zabavna. A ja imam čokoladnu ribu. Prelepo. A ja imam pravu ribu. Kako smrdi. Fuj, mrzim ribu. Quentin, ti počinješ? Lako. Prvo ću probati repić. Wow, to je ekstra. Došla mi je sjajna ideja. Mislim da moja ribica mora malo da pliva. Zato sam pripremio akvarijum i mleko. Prvo ću sipati malo mleka, a zatim ubaciti ribicu tamo. Opa! Plivaj, moja ribice, plivaj. Pogledajte, riba je pretvorila mleko u čokoladno i sada imam čokoladni koktel. Ovo definitivno treba probati. Wow, predobro. Sophie, sad ti. Konačno, moja žele riba tako lepo miriše. Ali moja riba se sigurno ne može rastopiti. U stvari, imam drugu ideju. Mogu da rastopim žele ribu, onda će postati tečna i ja ću je moći popiti. Ali neću to da radim, jer je moja ideja mnogo bolja. Pogledajte, riba je postala tečna. Sad ću je sipati u kalupe u obliku crva. Sad imam puno žele crva. Sa njima ću moći da upecam puno žele ribica. Zar to nije genijalno? Dakle, moj štap za pecanje je spreman. Odlično! Hajde, hvataj se! Uspelo je! Wow, pogledajte, uspelo je! Ovo je moja prva riba. Imam još puno žele crva. Sad ću uhvatiti još više riba. Wow, Sophie, svaka čast! Hvala ti, Quentine! Dakle, vreme je da probam. To je divno. Miley, možeš da probaš svoju ribu? Stvarno? Iskreno, nemam želju. Miriše odvratno. Dobro, moram da se koncentrišem i da je probam. Da li je živa? Dobro, pustit ću te. Sigurna sam da nije htjela da je pojedem. O ne, moj čokoladni koktel. Sad u njemu pliva riba. Baš ti hvala, Miley. Fuj, to je odvratno. Sad mi ceo koktel smrdi na ribu. Kako ću ga popiti? Quentin, ne mogu da uživam u ribi dok plačeš. Uzmi jednu moju ribicu i smiri se. Tako si smešan. To je ukusno. Opa,
to je pomfrit sa sosovima. Super! Da, to je sigurno veoma ukusno. Quentin! O, Miley, zašto me tako plašiš? Jesi normalna? O, strašno se plašim vampira. Dakle, ja počinjam? O, znam! Prebacit ću sav pomfrit u kutiju od Happy Meala, a zatim dodati sve sosove. A mislim da će to biti neverovatno ukusno. A sada treba to sve promešati. Odlično, može se probati. Oho, to izgleda baš cool. Probat ću prvo ovaj krompirić. O, da, magično. Sviđa mi se i kečap i beli luk. Ekstra. I ja hoću da probam. Quentine, prestani da buljiš u mene i jedi svoju hranu. O, vrlo rado. Prvo ću probati čokoladni sos. Izgleda jako dobro. O, da. Magično. Obožavam čokoladu. Mislim, svi vole čokoladu. Da, ako je Quentin dobio čokoladu, ne može se zaustaviti. Dobro, ja ću probati svoj žele pomfrit. Hej! Ne mogu da zagrizam, zašto? O, znam šta mi treba. Probat ću sosove. Stavili su mi puno slatkih žele sa raznim ukusima. Moram brzo da probam svaki. O, ovaj žele sa ukusom jabuke, ekstra. A sad ću probati 2 gela istovremeno. Wow, to je predobro. Što? Nema više? Pa dobro. Što? Sve sam pojela? Jo, šteta. Haha, baš si smešna. A ja imam još celu flašu čokoladnog sirupa. Jo, prokletstvo. I ja sam sve pojela. Haha, tako ti treba, Quentin. Dobro, moram ipak probati žele pomfrit. O, znam šta da radim s njim. Sad ću ga rastopiti uz pomoć fena. O, da, ovo će biti baš dobro. Oho, nisam znao da fen tako može. Quentin, a možeš li mi pozajmiti svoj čokoladni pomfrit? Baš ti hvala. Hoćeš da probaš čokoladni pomfrit zajedno sa voćnim želeom? O, vrlo rado. Jao, to je prelepo. Devojke, morate i vi da probate ovo. O, baš ti hvala. Probat ću. Oho, to je zaista ukusno. Nikad nisam jela čokoladni pomfrit, a kamoli sa želeom. Wow, dobili ste špagete, cool. Pitam se kakve ja špagete imam. Miriše na čokoladu. Prelepo. Ovo je tako ukusno da želim da pojedem sve odjednom. Drugari, ovo su najbolje špagete koje sam ikad jela. Miley, sva si u čokoladi. Pa dobro, to je baš ukusno. Sophie, sad ti? Dobro, samo ne znam da koristim ove štapiće. To je baš teško. O, uspela sam da uhvatim nešto, a? O ne, sve je palo. Pa dobro, smislila sam svoj način. Sigurno ću uspeti. Da, odlično. Oho, to je divno. Oduševljena sam. Prvi put vidim da Sophie tako jede. Quentin, ovo je tako ukusno da ne mogu drugačije. O, Quentin, sad si ti na redu. Odlično, ja imam žele špagete. O, da, prelepo. Blago meni. O, Sophie, dok ja jedem, ti možeš da gledaš i da učiš kako treba jesti štapićima. To će ti trebati u životu. Jo, ja želim da probam tvoje špagete. Dođi kod mene, moja slatka. Gotovo, ne mogu da odolim. Moram da probam. O, Sophie, šta radiš? Ha, još malo i poljubili bi se. Preslatko. Dakle, želim da mi ovaj put napravite hamburger. Veliki i ukusni. Hamburger, nema problema. Mjau, nikad nisam spremao hamburgere, ali ću dati sve od sebe. Prvo ću dodati salatu, a posle toga dodat ću ribu.
Dobro je što svojim oštrim kandžama lako mogu otvoriti konzervu. Mjau. U mom hamburgeru riba će zameniti pljeskavicu. Ribu najviše volim. Šta će ti nož? Ne brini, neću ti ništa. Samo hoću da isečem paradajz i sir. Bez njih hamburger neće biti hamburger. Joj, kako miriše. Sam bih rado pojel to. Mjau. Ja želim da napravim slatki hamburger. Na roze lepinju ću staviti žele bombone. A pljeskavicu ću napraviti od sladoleda. Mislim da je to cool ideja. O, da, baš slatko. Dodat ću kisele trake. I naravno slatki sirup. Stavljam drugu lepinju i to je to. Moj hamburger je spreman. Mislim da će Lindsay biti oduševljena. Oduševljena? Čemu tu da bude oduševljena? To slabo liči na hamburger. Hoćete prestati da se smijete? Sad ću te naučiti pameti. Šta? Nemoj. Pa to je brašno. Samo probaj. Ne razumem. Mislim da je to zabavno. Uhvatio sam. Da, ja brzo reagujem. Gospodine mačak, kako vam se sviđa ovo? Mjau, kako mokro. Da, tako je. Dobro, dosta više igre, vreme za kuvanje. Počet ću sa lepinjama. Za njih moram umestiti testo. Savršeno. Ali to nije sve. Ne smijem zaboraviti na povrće koje treba iseći na tanke kolutove. I naravno mi treba mleveno meso. Ukusna pljeskavica je najvažniji deo hamburgera. Također, veoma važan je i sos. Moram ga napraviti. Mislim da je pljeskavica savršena. Ostaje mi samo da napravim lepinje i sastavim svoj hamburger. Takav hamburger će sigurno svakog oduševiti. On nije samo veliki, nego i neverovatno sočan i ukusan. Samo pogledajte kakva lepota. Svaka mi čast. O da, ja sam genije. Mjau, to je sigurno. Čak sam i ja postao gladan. Lindsay, probaj. Oho, svi hamburgeri izgledaju veoma ukusno. Sa jednim izuzetkom. Gospodine mačak, šta si napravio? Zašto tvoj hamburger tako smrdi? Znaš, čak ni neću da ga probam. Bije? O, bolje da probam ovaj slatki roze hamburger koji mi je pripremila Chloe. Wow! Ovo je veoma cool. Super! Preostaje da probam ogroman hamburger od šefa Ethana. To nije običan hamburger, to je cijela torta. O da, ovo je najbolji hamburger u mom životu. To je pobednik, čestitam. Da, znao sam da ću pobediti. Ipak sam ja šef, a vi niste. Prestani da se hvališ. Dođi ovamo. O, ne. Što se dešava? O, jadni šef. Probudio je zvijera u našu mačku. Mjau, nisam završila. Opet sam gladna. Spremite mi jaje na oko. O, to je lako. Mjau, pogledajte kakav kalup imam. Napravit ću ogromne žute oči od žumanaca. Mislim da je ispalo zabavno. To zaista liči na mene. Ostaje samo dodati par detalja od mesa. Da, tako je. Stavljam na tanjir. I dodajem malo kobasice. O, ovo je pravo remektelo. Mjau. Završio sam.
Kakav ukusan jogurt? Dobro, dosta. Od ostalog jogurta ću napraviti desert. Znam da je Lindsay htjela jaje, ali moj desert će biti baš u obliku jaja. Jogurt od lance, a žumance će biti od slatkih breskva. Moram da probam. Baš ukusno. Dakle, stavljam breskve u jogurt. I gotovo. Završila sam. Ovo baš liči na pravu kajganu. Tako je, samo liči. Ali ja ću napraviti pravu kajganu sa povrćem. Za početak ću narendati šargarepu direktno na jaje. Zatim ovu smesu moram sipati na pleh i ispeći. Ovo je osnova za kajganu. Tako je. Sad je treba ubiti u rolnu. Divno. A ovu rolnu ću posuti sirom. Što više sira, bolje. I gotovo. Kako vam se sviđa? Mislim da izgleda prelepo, zar ne? Wow, slažem se. To je divno. Šta? Gde je moj jogurt? Mislim da znam koga je pojeo. Tragovi su te izdali, mačak. Zar te nije sramota? Ne vičim, mjau. To uopšte nisam bio ja. Požurite, gladna sam. Naravno, prijatno, draga. Konačno. Tu je nešto neobično. Ovdje je nešto slatko. A ovo? Šta je ovo? Chloe, šta si napravila? Zašto su ovdje samo žumanca? Okej, probat ću to. Pa to su breskve. Pa nije nešto da vam kažem. Wow, šefova rolna izgleda mnogo bolje. Stavio je mnogo sira koji ja obožavam. Baš ukusno. Dakle, ostaje probati jelo mačka. To najviše liči na klasični doručak. Oho! Koliko je ovo ukusno! A gospodine mačak, čestitam, pobedio si! O ne, kako sam mogao da izgubim mačku? Jer sam ja najbolji, mjau. Ja sam odlučila da želim medeni žele. Hoćete li mi ga pripremiti? Naravno. Ali mi treba med. Sad ću pozajmiti malo meda od pčela. Koliko vas je? Vreme da bežim odavde. Odlično. Sipat ću med u flašu. Trebalo bi da bude dovoljno da napunim celu flašu. Joj, opet pčele, košnica nije moja. Šta? To nije ni moja košnica, Joj. Čekajte. Šta se dešava? Šta? Pčele su ukrali moj med i košnicu. Halo, meni hitno treba ogromna isporuka meda. Kako brzo. Odlično. Dakle, sipat ću Skittles bombone u svaku teglu. Tako je. Sada to treba promešati. Odlično. Med je postao bojen. A sada sipam svaku boju po redu u ovu ogromnu flašu. Da, ljubičasta plava, zelena, žuta i crvena. Divno. A šta tamo radi Dustin? Halo? Trebao si da napraviš žele za sestru, a ne da pojedeš moj. Bako, pazite na svog unuka, molim vas. Dobro, dobro. Ja sam samo malo ogladneo. Već mi je došla ideja šta ću da radim. Treba mi Fanta i med. Sipat ću med u limenku. Malo curi, ali to nema veze. Odlično. Sad imam medene žele sa ukusom Fante. To je ekstra. A sada mogu da dodam norcu žele. Da, evo ih. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih unutra. Tako je, dovoljno.
a ostatak ide meni u usta. Ha. Cool. Bako, što to radiš? Jesu to žele bombone sa limunom? To ja volim. Da, stavit ću ih u med. Imaću ukusan žele sa limunima. Tako je. Zatim ću nalepiti etiketu. Gotovo. Vidi, Dustine. Šta je bilo? Bako, skloni se. Ti samo pogledaj. Šef je napravila ogroman medeni žele. Da, daj mi Skittles se odlazi. Dodat ću bombone u flašu. Odlično. Sad je sve gotovo. Prijatno, mala. Wow! Kakva ogromna flaša žele. Baš je cool. Sviđa mi se. O, šta je ovdje? Izgleda kao žele od Fante. A moj mlađi brat je baš kreativan. To je mnogo ukusno. Unutra su jašinjorc bombone. I ja ih baš volim. O, a kakav je ovdje žele? Izgleda da je unutra nešto citrusno. Treba istisnuti. To nije bilo lako, ali uspela sam. Ukus je zanimljiv, ali ne mogu da kažem da mi se dopalo. Konačno mogu da probam ovaj ogroman šareni žele. Izgleda tako dobro. Da, unutra su Skittles bombone, nevjerovatno. Ali ko će pobediti? Tačno! Brat Dustin me iznenadio najviše. Prva pobjeda je odmah moja. Napravite jelo u obliku mace. Naravno, moram uzeti kore. Da. A sad ću izrezati potrebne delove. Odseći ću ovdje i ovdje, tako je. A sad ću da sastavim od ovih komadića mačku. Eto, uspeo sam. A što da radim dalje? Točno! Šef ima gomilu različitih raznobojnih vreća sa filom. To mi treba. Sad ću da ukradem par. Šta? Kakav bezobrazluk. Dustin, dobro. Meni svejedno te boje ne trebaju, možeš da uzmeš. A ja ću napraviti šarenu tortu. Treba naneti raznobojni krem. A posle ću ukrasiti sve raznobojnim KitKatom. Tako je bolje. U centar torte ću staviti želemacu. Hej, Bako! Da li sam ti dozvolila da diraš? Skloni svoje ruke. Ja nisam ni htjela da diram, imam važnije posla. Na primjer, svoju tortu. Moram naneti fil, napravit ću lepe šare. Eto. Zatim ću dodati koščice, njušku i uši. Šta ti treba, Dustine? Bako, a šta ja da radim? To izgleda baš ružno. Hajde da ti pomognem, Mili. Stavit ćemo na tvoju tortu fil različitih boja. Tako je. Tvoja maca će biti sva šarena. Dodat ćemo njušku i to je to. Vanessa, možeš da probaš? Ne mogu da verujem svojim očima. Da li je svakova torta samo za mene? Tako sam srećna. Želim da probam ovu tortu. Tako je lepa. I ukus je dobar. Čekajte, šta je ovdje gore? Pa to je žele maca. Moram je probati. Ekstra. Šta dalje da probam? Kakva slatka mačka. Kakav je ukus? Nije loše. Ali hoću da probam nešto drugo. Čekajte, da li je ovo maca u obliku lubenice? Zanimljivo. Baš mi se sviđa. Ali ko je pobedila? Moram da razmislim. Znate šta? Svi ste pobedili. Čestitam. Jeste čuli? Svaka nam čast. A sad sam smislila jelo u obliku medveda. Hajde, čekam vaše varijante. Odlična ideja. Ja već znam šta da radim. Imam savršeno testo. Sama sam ga umesila. Izvini, Dustine, ali tebi neću da dam. Podelila sam testo na 3 komada i stavila sve u rernu. Gotovo. Eto, ispale su divne lepinje.
Sad ću ih iseći. Dustine, skloni se. Okej, nastavit ću. Treba pažljivo iseći sredinu. A unutra sipati fil. Evo ga. Divno. A zatim ću dodati ukrase u obliku medvedića. Preslatko. Ispale su lepinje sa filom. Dustin, neću ti dati svoju lepinju. Uzmi testo i pravi ih sam. Dobro, sad ću da probam. Prvo treba razvući testo. Da, tako je. Sad ću uz pomoć kalupa napraviti medvediće. Da, super. I zašto koristiti rernu ako mogu za par sekundi spremiti sve živom vatrom? Dustine, jesi li lud? To nije bezbedno. Daj ovamo svoje keksiće. Ja ću sama da ih stavim u rernu. Eto, par minuta i sve je gotovo. I ništa nije izgorelo. Izvoli. Hvala, bako. Dakle, sad ću dodati ukrase. Lepe mašnice. Šta se dešava? Ne brini, sad ću da pokažem. Gledaj kako se tvoj medved pretvorio u pandu. Ja ću da ga uzmem. Ćao, ćao. On mi je potreban za ukrašavanje torte. Dodat ću više pandi. I još više bambusa. O, da. To je još jedno remek-delo. Ja sam genije. Svaka mi čast. Vanessa, mila. A mi smo završili. Probaj, draga. Wow, jeste li vi napravili sve ovo za mene? Od čega da počnem? Hoću da probam ove keksiće u obliku medvedića. Izgledaju preslatko. I ukus je dobar. A šta je ovdje? Opa, neke lepinjice. Izgledaju cool. Hvala, bako, to je bilo super. I posljednje jelo je torta. Izgleda neverovatno. I ukus je predobar. Čekajte li, ko je pobedio, moram razmisliti. I to je baka. To, konačno je pobjeda moja. Hvala, unuk. Smislila sam šta želim da pojedem. Napravite mi tortu sa igračkom Labubu. Ako ste sve razumeli, možete početi da pravite. Čekam. Hej, a gde je nestao moj Labubu? Halo, gde si? Oho, a mi Labubu je odlučio da pojede tortu čak i pre nego što to učini ona sama. Obožavam šlag. Vreme da sastavim tortu. Sklanjam sve kore i ostavljam jednu. Super! A sada stavljam krem na koru. Uzimam lopaticu i razmazujem po celoj kori. A zatim ponavljam to nekoliko puta. Odlično! A sada želim da prelijem sve roze čokoladom. Eto je! Dakle, sipat ću odozgo. Pažljivo. Wow, kako lepo curi. Sviđa mi se kako ispada. A sad je došlo vreme za ukrase. A vidi za, to su medenjake Labubu. Sad ću ih ubaciti u tortu, tako je? Odlično. Baš sam zadovoljna. Šta se ovdje dešava? O, ne! Neko progrizao rupu u mojoj torti za Miju. Zaki, jesi li to ti? Što? Ne. Što da radim? Ideja. Dodat ću ovdje dekor. Kao da Labubu izlazi iz moje torte. Odlično. Sada možemo poslužiti Miju. Ja imam bolju ideju. Uzet ću Hubabubu, izvadit ću žvaku, razvaljati oklagijom. Tako je. A sada uzimam šarene olovke. Nacrtat ću lice. To je ispalo baš slatko, jel da? A zatim ću premazati tortu kremom. Imam poseban dodatak koji stvara imitaciju dlake. O da, izgleda ekstra. Ostalo ubaciti uši. Ispalo čak i bolje nego što sam zamišljao.
Ovaj mali Labubu odlučio da pojede i Zakovu tortu. O, ne. Zakova savršena torta uništena. Brzo mu pomozite. Padam. Joj, to je bolelo. Ne, šta se desilo sa mojom tortom? O, ne, uništene. Ne mogu da dam i ovakvu. Znači, ti si to uradila. Naravno da ne. Uzmi ovo. Dobro, zalepit ću facu ovdje. Tako već mnogo bolje. Šta mislite, šefe? Je li dobro izgleda? Naravno da ne. Dobro, nastavit ću. Ja ću imati čokoladnu tortu. Dodat ću kremasto krzno mom slatkom Labubu. Da, on izgleda kao pravi. Još par ukrasa i to je to. Moja torta je prelepa. Ne, moja je bolja. Ne moja. Ne, moja. Dobro, zašto se svađamo? To će odlučiti Mija. Čekajte, a šta je sa mojim Labubom? Dobro, verovatno mi se učinilo. Mija, probaj. Wow, napravili ste mi 3 torte. Šta se desilo sa ovom? Je li je pregazio auto? Pa dobro, sad ću probati. Nije loše. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Wow, kakva lepa roza torta. Sad ću je probati. Jako ukusno. Oduševljena sam. Čekajte, ovdje je medenjak Labubu. Sad ću ga probati. Da, to je prelepo. Teško je prestati jasti. Divno. Jao, tvoj Labubu će sada pojesti svu šefovu čokoladnu tortu. A Mija, tebi ništa neće ostati. Hej, Labubu, kako si smeo da pojedeš celu tortu, a da mi ništa ne ostaviš? Kakva šteta. Ostalo je samo par mrvica. I čak su i one neverovatno ukusne. Pa dobro, onda pobeđuje sestra Janice. Da, znala sam da ću pobediti. Hvala ti, Mija. A sad mi napravite burger, a mora biti ukusan. Lako, uzet ću hleb. Aha, par komada. Stavljam ga u toster. A sada pržim pljeskavicu. Da, stavit ću u tiganj. I ne zaboravljam da okrećem. Ovaj nestašni Labubu hoće da pokvari Janicinu pljeskavicu. Šta se dešava? Odakle vatra? Da li sam stvarno uključila šporete na jaču? Ups. Ostao je samo ugalj od pljeskavice. To treba baciti. A šta je sa hlebom? Spreman je. Odlično. Onda ću uzeti tost. A preko staviti žele bombone. Zatim čokoladu. I odozgo i još malo bombona. Pokrivam sve tostom i to je to. Ali ja ću svejedno pobediti. Odmah ću naručiti burgere iz McDonald'sa. Tamo sigurno prave najukusnije burgere. Da, evo moje poručbine. Ovdje su nuggetsi, kolutići luka i burger. Sad ću sastaviti sve zajedno. Pokrivam lepinjom i to je to. Zašto se smeješ? Čekaj, to još nije sve. Sad ću obojiti svoj burger u zlatno. A Mija zaslužuje najbolju hranu. Zlatni burger sigurno nikad nije jela. Da, to je to. Ja sam završila. Prijatno. Wow! Od čega da počnem? Ovaj burger liči na sandvič. Sad ću ga probati. On je sladak. Sviđa mi se. Nikada nisam jela nešto slično. Šta dalje? Kakav veliki burger. Sad ću probati. Da, ukusno. Baš je sočan. I šta je ostalo? Opa, zlatni burger. On tako lepo svetluca. I ukus je također sjajan. I čija je pobjeda? Šefova! Hvala ti, Mija. Ipak sam i ja
Odlična ideja. Ja ću nacrtati palačinku u obliku labubua. Dakle, prvo mi treba crna kontura. Iscrtavam lice. A posle krzno. Da, tako je. I ne smijem zaboraviti na uši. Posle telo, ruke i noge. Da, i dodat ću obojene detalje. A sada mogu obojiti labubua potpuno. A bitno je da ne žurim. Sve mora biti lepo. Tako je. Ostalo je da okrenem labubua i stavim ga na tanjir. Ispalo je baš sjajno. Janice, kako ti se sviđa, ili? Pa onako, kod mene će biti bolje. Dakle, prvo ću nacrtati crnu konturu. Ja ću imati baš slatkog labubua. Mija obožava svog malog labubua, a on je kod nje brown. A zato sam odlučila da nacrtam baš takvog. Odlično mi ide. Nacrtat ću detalje, a zatim obojiti sve. Mislim da mi odlično ide. Zamislite, ja prvi put crtam testom. To je jako zanimljivo. I očigledno da imam talenat. Ispalo je super. Kako vam se sviđa? Ja smatram da je pobjeda moja. Naravno da ne. Ja ću napraviti bolju palačinku. Gledajte i učite. Nacrtat ću konturu crnim testom. Da, i odmah dodam sve detalje. Zatim popunjavam malene detalje obojenim testom. A sam labubu će biti roze. Mija je ipak fan roze boje. To je to. Ja sam završila. Mija može probati naša jela. To je stvarno dobro. Prijatno. Wow, sve tako lijepo. Od čega da počnem? Ovaj labubu liči na mog. Wow, baš je lijep. Čekajte, a šta s ovim labubom nije u redu? On je crn. Strašno ga je čak i probati. Ipak neću. Ostao je roza labubu. Sad ću probati. Prelepo. Ali ko je najbolji? Rešeno, sestra Janice. I ponovo sam ja najbolja. Hvala ti, Seko. Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. Ako će nešto čokoladno? Biće urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promešati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zaladiti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Jao, šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomjerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. Da. Odlično mi ide. Još malo i to je to.
Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ni sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? O, super! O, draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? O, i ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa, a sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. Da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da, ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da, još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. Jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje.
Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mleko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. Gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa! Kako slatke mace! Hoću da ih probam? Da, ovo je jako ukusno! Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam! Ovo jelo je pobedilo! Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. I ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. O da. Posut ću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? Ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Šta je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće i napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice, dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. Da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli? Moja kuća će sigurno biti bolja. Dakle, uzet ću pištolj sa lepkom i zalepit ću zidovi. Imat ću odličnu kućicu. Imat
će 3 sprata. O, da, savršeno. Odlično mi ide. Stavit ću još ovdje. Da, skoro sam završila. Tiffany, vidi. A da li ti možeš tako, jeli? Naravno da mogu. Mogu čak i bolje. Stavit ću krov na svoju kuću. Divno. A sad ću početi da farbam svoju kuću. A tu će biti prozor. Da, divno. A što je tamo? Ćao, komšinice. O, prestani. Pokvarila si mi šminku. Jel da? Nije postalo gore. Haha. Tiffany, više neću ići kod tebe. Dakle, počet ću da farbam svoju kućicu. Naravno da ću koristiti roze boju. To mi je omiljena boja. Pažljivo, neću nigde da žurim. Da, boja je prelepa. Odlično mi ide. I ja sam skoro završila. Užasna boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. A mi volimo ljubičastu boju. Ja neću bojiti svaki deo. Samo ću sipati farbu preko. Da, tako je. Ovako će biti mnogo brže i zgodnije. I ne moram da trošim puno vremena. Wow, devojke, vaše kuće već izgledaju super. Miley, šta ćeš dalje da radiš? Ukrasit ću prozore. Da, tako je. Izgleda mnogo bolje, jel da? Dosadno. A vidi moji prozori. Ljubičasti su. I dodat ću malo ukrasa za svoju kuću. Ova kruna izgleda divno. Baš mi se sviđa. A ja imam srce na krovu. Baš je slatko. Savršeno. Devojke, svaka vam čast. Idemo dalje. Šta da napravim na prvom spratu? Znam. Tu će biti dnevni boravak. Tu će moj brat primati goste i odmarati. Naravno da ću imati kamin, cveće, knjige, televizor i naravno tepih. Sve će biti ljubičasto. Super! Brat, vidi kakav dnevni boravak sam napravila za tebe. Baš ti lepo stoji. Daj da te slikam. Da vidimo kakva je slika ispala. Wow, prelepa si. To sigurno treba okačiti ovdje. Miley, a šta si ti smislila, jeli? Ogo! Moja barbika će imati sve roze. Ta boja je mnogo lepša nego ljubičasta. Za malo nisam zaboravila na garažu. Moja barbika ima auto. Tiffany, a da li tvoj brat ima to? Ne, ali smislit ću nešto. Moj brat će imati helikopter. To je mnogo bolje od auta. Sad će helikopter stići, a vidi ga. Miley, pazi glavu. Ovo nisam očekivala. Neverovatno. Da, moje brat je najbolja. Wow, auto i helikopter. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Ja ću napraviti kuhinju za moju barbiku. A već sam kupila lepu furnituru. Da, kuhinja će biti prelepa. A ne smem zaboraviti na suđe. A stavit ću ga ovdje. Da, to je preslatko. I ne smem zaboraviti na cveće. Moja barbika mnogo voli cveće. Ali to još nije sve. Kupila sam još puno hrane za moju barbiku. Ona jede samo zdravu hranu i malo slatkiša. A stavit ću sve to u frižider. Da, divno. Baš sam zadovoljna svojom kuhinjom. Prelepo. Tiffany, a šta je kod tebe? Šta? Moja brat je ogladnila i odlučila da spremi sebi doručak. To nije teško. Spremila je jaje na oko. Dodat ću još malo slatkiša. Odlično. Možemo početi da doručkujemo. Prijetno, brat. Jel ti se sviđa? Moja lutka također zna da kuva. Sad
ću ti pokazati picu koju je spremila sama. Ajde, Barbiko, moraš jesti malo. Jel ti se sviđa? Super! Idemo dalje. Ostalo je napraviti spavaću sobu. Treba mi roze tepih. A mi ćemo imati plavi tepih. Baš je lep. Pa šta? A vidi kakav krevet ima moja Barbika. To je krevet za kraljice. Ha, krevet moje lutke nije ništa gori. Vidi, baš je lep. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro, onda ću staviti ormarić sa odećom i obućom. Šta misliš? Ha, pa šta, vidi šta mi imamo. Moj brat obožava da pleše, tako da u spavaćoj sobi će stalno da svira muzika. O da, brat je zadovoljna. Kod nas će biti najbolje žurke, jel ti jasno? Što? Imate žurku? Moja Barbika također zna da se zabavlja. Hajmo, pokazat ću ti sobu. Hajde da izaberemo za tebe lepo odelo. O, da, ova haljina je prelepa. Moram i ja smisliti nešto. Miley, hajde zajedno da se igramo. Donela sam lepo odeću. Hajde. Wow, ova odeća je prelepa. Wow, Tiffany, izgledaš super. O, Miley, a ti si kao lutka. Divno. Devojke, vaša odeća je prelepa. Svaka vam čast. Obe izgledate divno. Imate li šta još da nam pokažete? Wow, to je najbolje što sam ikad vidjela. Tiffany, tako smo lepe. Da, slažem se, Miley.